Дорогие наши, добрый утро и добродошли в наш новый влог. Вероятно, сопитаты камилки. Мы идемо мало в шетницу, а после моремо вратить до нашей драге больницы Святой Дух. И можно поведемо jednog Каспера с нами. И то е то. Видеть ćemo danas kako stvari to je. Hoće moja supruga ostati danas ili idući put u bolnicu, to ćemo vidjeti. Naravno, možda najvjerojatnije će pričati s doktorom da vidimo kak ide stvar oko daljnjeg transporta, di kako što. A onda, Bože moj, priprema za dolazak našeg malog kralja. I to je to. I nadamo se da će proći sve u redu. Vidite me na trku kadru. Morala sam malo pobići jer je malo tješno na ovome pločniku. Da. Tako da ćemo onda vidjeti kako to je. I naravno, onda ću ja možda najvjerojatnije, možda između dok to sve prođe i dok bude supruga na oporavku u bolnici, ja skočim sve što je potrebno za transport maloga i probam dogovoriti našu firmu koja nas već vozi, glavno da je puno firma, ništa ide. Vidjeti s njima ko bi bio slobodan da nas odbaci doma i to je to, šta drugo reći. Eto. Eto još što je ostalo zakupiti, još se ostalo... Ma to je sve, još male... Jesi potrebštine i gotovo. Da, to je to. To ćemo kupiti. Daleko... I to je to. Da. I to je to, eto, šta drugo reći. Evo, ja mislim da će biti u redu, da sad je sve u redu. Da će biti termin koji je. Sad ćemo čuti doktora danas što će reći. Eto, a... Ali mislim da će reći da je termin. Taj koji je termin i gotovo. Da. A mi ćemo sad ići malo pješka, smo full rano krenuli, imamo dobrih sati po vremena. Mislim, do 11, 10 do 12 je pregled, eto, a mi ćemo se onda malo do trga pa ćemo vidjeti da probamo. Možda ćemo malo u rani da prođemo gore Baziliku Svetog Anta, ne znam, makar piše da je Sveta Misa u 18 sati. To bi vjerojatno srećala Sveta Misa. Da, i tako da onda ne bi smjela biti gužva, ali onda budemo mi to sve regulirali da stižemo na vrijeme. Boga, ajde malo spori. Sorry. Da. I tako, to je to. Nisam namjerno. To je to, tako da. Supraga u spori. Ne mogu se nikako navihnuti da skoro hodam. I to je to. A mi se vidimo. Mi se vidimo. Radi naši. Mi smo na Bončiću. Tako je. Da, eto, sad ćemo polako. A imamo još vremena, ljudi dragi. Tak da on možda... Dosti smo rano krenuli pa i pješke stignemo. Da. Ko znam, možda stignemo i do Svetog Duha. Pješke, ne znam. Bumo vidli kak stvari stoje, ali imamo. Nešto mi ne znaju noge koljena, pa ne znam. Vidjet ćemo kak će moći. Pa budem ti ja kupio u Toki čulje za podnazivanje mašine u motoru. Ne zezim me. Dobro. Uglavnom evo. Eto. Kao što smo rekli, ovo je bila šala naravno. I tako. Šta drugo reći, eto. Čekaj koga da jednu sliku zreknem, ali je tak sunce da on... Eto ga. I tako, šta drugo reći? Idemo malo u Petrovu. Ne, u Sveti Duh. I onda ćemo vidjeti posle šta ćemo. Tako da, najvjerojatnije doma imamo mi za vas montiranje videa i tih stvari. Pa Bože moj. Da, možda ću najavit ću jedan video. Onako više šala opušteno. Možda, ali to još nije 100% sigurno. Onak šala za zamcija će biti kako igram igrice na mobitelu. Da. A sad ćemo vidjeti šta će biti, kak će biti.
Tako da ono. Eto, što drugo reći, ništa, mi idemo pješice, možda ako u tramvaju bude sve ok, da nema ljudi, onda ćemo, da, ako ne, onda se javljamo po našoj staroj ruti, dok hodamo do naše drage bolnice i reći ćemo vam nove vijesti, kako napred je u vezi našeg prvog bebača, novorođenoga, i eto ga. Jučer smo bili na lijepom koncertu. Tako je, dragi je. Suprug je izveo svoju suprugu na jedan predivan tamburaški koncert, a to ćete vidjeti, slike ću vam biti u screenshotu YouTube-a, jer nismo snimali, tako da ćete vidjeti ko je nastupao. Nismo smijeli, jer su to sve autorske pjesme i bili... Smijeli smo, ali gledaj, nisam imao niti baterije dovoljno za snimanje, a niti opremu da barem si olakšam. Mogu sam ja snimat, ne bi me niko ulovio, ali... Nisu snimali, pa onda... Da. Ovo je video koji izlazi, samo ću vam reći da je jučer bio 12.6. Da. I tako, to je bilo oko 7:30. Da, do neki... Večer, 19.30. I do nekih oko 10. Da, tako negdje. Do 9 je trajalo, dobrih sat nešto vremena i eto. Jako lijepo. Da. Maestro je jedan jako dobar. Navršio je taman 90 godina. Da. Ali dirigira i super je. Ono, ja sam se našalio pa sam rekao ono, kao još mu fali bić za... Da konje tuče, a konje sjede ispred njega i sviraju. Joj, nemoj to govoriti. A dobro, to je šala, no kaj sad. I tako. Ne mislim ništa loše, ali ono. Ne. I tako. A mi se ljudeki vidimo po idućem videu. Da, tako eto, dragi naši. Mi se ukratko javljamo. Da, nismo se mogli javiti s tramvaja, niti iz samog polazišta. Dolje Silice, ali danas je blagdan. Da, njima zaštitnik. Da. Pa je veliko slavlje. Veliko slavlje i gužve i svašta nešto, ali eto sad smo uhvatili malo za vas. Vremena imamo kaj pješačit. A dobro, doći ćemo. Ćemo. Da. Na vrijeme da. Uglavnom. Da, nije. Još 10-12 naručenja pa da. Stigne se polako obaviti. Da. Eto, malo je gužva su, ali Bože moj, eto, da vidite moju voljenu suprugu, kako ona ide. Stupam, ko vojnik. Da. Tako. I šta drugo reći, eto, još danas, onda ćemo vidjeti šta će biti dalje, naravno ja ću vas obavještavati. Supruga, a vidjet ćete možda fotke ili pretpostavljam kad budemo bili u tim odjelima da se neće smijet mobitel koristiti, ali ono, da ćemo tu i tamo ukrasti koju fotku. Da, mi smo sad izgledali u novijem dijelu bolnici, sad ti idem na kontrole i to, pa ćemo, a kasnije ćemo biti u starijem dijelu. Da, vidjet ćemo. Tako rekli gdje se rađa oni i sve. Da, tako da ćemo mi to vidjet. Tako, eto vidiš, ima dole. I tako, eto, šta? Da, što ću mislim. I tako, eto, mi se približavamo bolnici, približavamo se našem Ivanu, znam da sam nekima i dosadan, a Bože moj. Tako. Približavamo se opet penjenju uz brijeg. Da. I tako. A je vruće. I to je to, da, se baš. Da, da. Ovdje sad tu. A ja sam vidio zakaj duge rukave obukla. A dobro, gle. A znam da će me, da će mi mjeri tlak i da ću morati. Ne mogu zavrnuti. Dobro je. Te, jel možeš zavrnuti? Mogu zavrnuti, samo od kog ću mi zavrnuti. Dobro. Eto, ljudeke, mi se javimo kasnije. Tako je. Pozdrav naši, konačno mi vani. Izašli smo sad iz bolnice. Ha, bio sam, pričao sam sa doktorom, naravno poznali smo ga. E sada, moj zaključak glasi ovako. Stvar kod prvorotkinje je
smo 12 za 14 sati. Porod, sad, počnemo sad. Porod, hoće li biti 22. ili sad 26. kako smo prvi put čuli, ne ovisi o nama, nego našem malom bebi. Kad ono hoće vani. Naravno, doktor je objasnio Gordani kako stvari se moraju ponašati i da morat ćemo zvati tetu hitnu. Dobro, to smo i znali, to smo i pretpostavljali, da ne može ako počnu, to počne, pukne vodenjak, da. Gotovo je to, znači mora hitna doć. Mora hitna doć i tak. I sad kaj najbitnije, ja ne znam kak da ja spavam obučen u pidžami. I ono... Pa dobro, nije baš potres da moraš spavati. Pa dobro, ne znam, ako to krene, neće se imat vremena kad obuče. Kaj sada, sad ti kažem. Eto. Eto, to je to. Boga ti opet jurtos, ja vidim u kameri. Kaj sam samac? Nisi. Tak. Kušam. Di si tu, ja te ne vidim. Ne, ne vidiš me. Ajde. Šta to maši, to je neka ptica. Šta je to? Kaj je to? Čekaj, izrasle uši na glavi. Da, i tako, eto, šta drugo reći? Eto, mi se malo šalimo. Da, a šta drugo reći, eto. Da. Sve u svoje vrijeme dolazi, kažem. Rekli smo, snimat ćemo videe i dalje, jako puno ljudi imamo koji su nam savjetovali da počnemo snimat maloga. Ono, dobro, nećemo dok papa i to sve, ali ono kak se ja zabavljam s njime, mama kak se zabavlja kad ga budemo njunjavali i tako, to ćemo sve snimati. Tako da, eto, nećete vi biti zakraćeni za videe, evo vidite Gordon iza mene. Iza sam ne možemo... Evo. Jesu stupići pa ne možemo. Pa evo, nema frke, vidi se. Evo ga. Evo, da. I tako, eto, šta drugo da vam kažem. To je taka kje. Eto, mi se polako spuštamo prema tramvaju. Da, eto. Idemo na tramvaj i idemo doma. Idemo doma. A ja sam tako umoran. Ono, ko da sam... Danas je baš neko vrijeme jako teško i to što smo... Baš sam umoran, ono, doslovce. Umoran sam, prijatelj, umoran. Da. Dobro. Kada? Eto, ukratko smo rekli što smo trebali. Da, stvarno. Pa, mislim da jesmo. Eto, vidite, moja supruga to lijepo, kratko i jasno kaže. I onda se ljuti kad nema pogleda na našem YouTube. A Bože moj, nemaš biti. Oprostite na izrazu jebeni pošten. Možeš biti jedno od tog dvoje. Da. I tako, dragi naši ljudeki, ne brinite, ima još videa doma koje moramo snimit, tako da, bit će videa. Biće, da. Biće i videa, bit će i gledanosti i svega. I tako. A mi ništa, eto, šta drugo reći, mi zatvaramo ovaj vlog i vidimo se u drugim videu. I vidimo se u drugom videu. Tako je. I u drugi tjedan kad budemo išli na kontrolu. Da. Isto tako. Da, opet mi vidite, sam te vidite. Da, evo eto me. Vidite. Kako se to radi. Hoće li nam sve izgaziti? Ajde, spliči. A neće. Ipak je on ST. On nije ZG. Tako, ljudeki moji, vidimo se. Vidimo se, tako je. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu se ekopar ljubav. Mi se javljamo i suncem ekopar oka. Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo točili u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao skor. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati. I pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo ekom par kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Palačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra.
ali ovo će biti, da. Našao na ovaj vidim.